Već se nalazimo ovdje u drugom dijelu. Dakle, u dvorištu broj 2. Ovo je bilo Vukašinovo, sigurno. Jer onda vidim katanac, možda to i dalje tu njihovo pola, možda i... Sad ja ne znam tačno. Uglavnom znam da je ovdje bila kutija Vukašinova i Slevinja i... Tu je bilo sedencija golema na ovoj gumno ovdje. Tu vilopija dolazi sigurno često. Šive vidiš ima vre šive. Ali ne znam da su rađale. Evo ga to gumno ovdje. Gdje smo prili sedenću. Od ovdje se vidi ostri vr, gledaj ješao, ej ono brdo. To je ostri vr, ali da li je tupi vr, mora da je tupi vr, se zove to. Od tud je krajište. A gledaj ovaj ter, ko zna koliko godine, vjerovatno od kad su otišli, nije laštren, to je 30 nekoliko godine. A kod Branku što su ti kruške? A zaklopila. Mora ne bre zaklopila. Tamo otvorila režu. Ama Branka čuva i jare, tega javlja se. Ono možda i koza. Jare ti dve. Gledaj kakva su. Siko, če ga im posvirimo na ovu koziju pesmu. Branka, pred 10 godina ovdje li dočeka, pa ručak napravi, pa 300 rabote, tak bevamo gladni, sad smo mi jeli. A sad ću uznemo kojedan grozdić od ovija, da se znaje da smo pas vrčali kod Branku, pa ne smo našli dom, a u nas je vemo rusku spremila za lupenje. Piper ima i sve si ima, taj Branka domaćica golema. Drva bre, sveće, samo kuće čini mi se i mala preja sad nema. Ama, ej, ješo, isto kao pre 10 godine kod Branka. Ništa se ne promijenilo, možda. Repljanka tuj, zreva tuj, tikve tuj, moruza za lupenje tuj, eve vurnja, vurnja za let, hruške ima. A mi će kažemo natka da im pozdravimo ovo. I da bude živ i zdrav. Još ne budu ovaj, gle. Mora da je zeleno. Mora ne zeleno, nego ne žuri se ona koliko padne, ona izbere. Eto, dragi gledalci, kod Branke smo Jovanović. Dančina snaja. Danče Jovanović. Pa Slavko njegov sin, pa Braniša unuk, pa sve to se zna tačno. Pred 10 godine smo bili tu, predvijeli smo. Evo nas posle 10 godine opet. Kako je bilo? Teka. E, teti rabota, dva grozdića smo uzeli, Branke, i želimo ti da budeš uvek takva, da si paziš dom, da si tu i budeš. Ima li od ovoj pogo? Nema. Čist vazduh, ima voće, ima jare, ima koza. A ovo je plemlja najverovatnije na gradu Stojkovića.
ne znam, možda i Jacko, ali ja mislim da je gradina. Neko tu kosi. Eno, ima koliko hoćeš. Tu je bila nekad Nedeljkova kuća. Evo je vidrušiti vidiš. Nedeljko Stojković. Koji je bio predsjednik. Znači ovo je gradina kuća, a on to poufarbao, vidiš, mora da dolaze oni tu povremeno, a ja i jabuka rodila ovdje. Možda ja skovala sa ti šlinek gdje on nije rabao. Evej pilići, nešao, i mi pilići li ovdje. Kvačka i pilić. Zaklopeni. Da i ne odnese jastreb. Pre 10 godine isto nismo našli Acka. Bio negdje dole po kosidbu. A Nikolaja, sećam se ovdje je bilo, pa pozdravi Čedu. Nikolaja Lilić. Pozdravi mojega Čedu. Gledaj ti Acko kako to si održava lepo. Odlično. I on ima sente mora za koze i on ima koze, 100%. Kako i on na takvi leži. A ima ne mora da je pekao jagnje. A, vidi se. E te ognjište. Pekali jagnje on tu. Aj, mi će ovdje da minemo. Može. Da se vidimo, ali imate od nas pozdrav. Prošli smo kosne 10 godina, evo nas tu. Nije se mnogo što promenilo. Kod vas, kod ponekih je isto, čak i bolje. A ovo sad dolazimo gdje je bila kuća, ona još stoji, eto, to je ta kuća. Čede Stojković. Čeda Stojković, njegova kuća. Još stoje Čeda Milžir. Vidiš što ima u jambar još. Jambar pa i plevnica, još stoji. Tu neko kosi. Tu neko kosi, onda se vidi da, a odavde se bolje vidi kuća. Ali već počela da, trebalo bi da se vidi, da se prepokrije, da se malo preuredi Mija, da dođe da to malo uredi. Pa da se izađe tu. A ovo je zarušenje već. Kada padne sneg, to je na padne. Ajde polako da idemo i do Žitku Petkovića. Od Žitku Petkovića malo da odemo. Thank you.
Ptice su odlične, ali još nisu zabranjene. To su zimske. Evo, nalazimo kod našeg druga Žiku Petkovića. On verovatno nije tu. A pre 10 godine, dragi gledoci, našli smo ga kako vadi krompir u vrtaču. A možda i sad tu, ne zna se nikad. Dolazi on često. Petković i Dragojla, oni često dolaze. Može slobodno da se kaže, dragi rudinci, da je ovo najšire dvorište i najlepše uređen voćnjak i samo dvorište. Pogledajte vi kako je to Žika lepo. Tamo su jabuke. Tamo ima dobre jabuke, ali verovatno su zimske. Ja mogu da otrčim da vidim dok Ješa malo snimi voćnjak. Da otrčim da vidim kakve su jabuke. Gde oći ide bro naj? Ne prijatelj. Reko, da li je, a mislim se, reko, ako je Bog rekao, on će ni čekati. Bravo, imenjače, kakva si? Hvala Bogu. Ali viš da je Bog rekao da ranjemo Žiku na isto mesto. A pre nego što sam te video, sam proglasio za najbolju avliju, rudine tvoju. Ovo jeste tako. Gde avlija kad vidio da sam razgradio sve? Ama to je sve avlija dovoljno tam, do Zagreća. A, dobro. Znači, dvorište si uredio, ali altivera. Jeste, uredjeno je bilo pa razgradeno. A ti si mislio da bilo... Pa bilo zagradeno, mislim sve ovdje, ali ja bilo, a sad vidim... Do onde, do pravu? Ne bre, do ovdje bre, do stubovi bre. A do, ja, a do stubu. E, to što si razgradil, to ti je najbolje. Dobro, ajde da... Ideja. Izvoli mi u sobu. A čekaj, ti imaš ovdje sobu, magazin sobu, tako zvana. Da bom, ja radim tu. A ti tu i radiš? Radim. Ponovno. Dobro metro dile. Evo vidite vi, dragi gledalci, ovaj magacin ovde, tu se proizvodi... Rasedeš, da uzeš jabuke. Eto. A ne, tu da si bereš gore ponovo namo. Vađi, ću naginu. Evo. Evo viš, čekaj, šta sam ti ovo, ti počeš jabuke? Krem jabuke. Da, komiru. Da. Od toga posle igračio. Da. Jesi imao nešto šljive? Ne, imao sam šljiva, nisam to da bih. Nisim, trebalo je da slažim. Dole pa da ih nosim. A drugo, jabukova rakija je mnogo dobra rakija. Ja sam probao kod onoga Vitu i doma jednu godinu tam iz Renovci ide tu. Vita onaj. Dobro, sedete pa uzmete. Našao sam gnjilu. E, pa ima i kruški, ima sve. Ej, ali znaš šta, ono mat kad sam prošao u Urtaču, dolina, one što su sitne, a ličina prisadi. Tamo, pa te mene bre. Ono je da ima se zbere se u kolku, da znaš koliko su slatke. A jesi ti vidio ovu mašinu? Ne. Čekaj, kakva je to mašina? Mašina od obličnog drvo je... Gledaj, ovo je... Evo mjere. Sve drveno. Vidiš, sedneš ovako i izabereš ovako, ima nekako. Vidiš. Samo da toliko, ne moramo, ne mora više. Toliko. Samo da mlačne. Tako da. E, ne, važno je kako si... Odrezano nema rakija, nego da se tuče. Ne, ali gledaj kako si ga napravio. Od ovoj koru što si udjelao odavde, ti si mu tvorilo gdje da ima na ovam vide. A gdje od ozdol kako je? Drvo. A isto drvo. Znači tu nema vođe nikada. E pa to svi da se vi naučite, dragi moji rudinci, koji imate voće. Tako da im ti kaže. Ali gledaj, neće oni da rade. Gledamo, od ovud sam snimao voće, ima jabuke, ima ovdje, i onda vidite kako si stavio. Dobro, ljudi se udaljili i malo pisi, često dolaziš. Gdje ti prijatelj, sedi malo vidim.
Evo sad ćemo da sedemo malo. Sedete malo. Evo ima ovdje. Ja mu te ovamo, za najbolju. A vi pčelice ima, ne, ne, no, vidiš ti sad na sunce. Sve bi gledali. Na sunce, pečenke. A radionicu ne si vidjeli ješo? Kada mi? A, pa vam da vidiš šta je. O, ima, ima kada nje. Gledajte. Tu je sada. Nema tu, nema tu šta, nema šta mu za treba da napravi, mala tezga, elektrika je za njega, on je Tesla za celu Srbiju. Ima sve, pomako ima. A ako treba sa prvi sajtija koji je bio i prvi koji je mene odveo u Zagreb na Vele Sajam, to je Žika Petković. Koje godine smo bili? Majko moj. Ovo je u Zagreb smo mora bili mi. Kad ja dojdo iz vinu i školu, mora ko ne i pre. Lepa ti sašila. Uzela pa mu sašila. Sašila mu kao kesu. Za kao za duvanđije, on je za pare, da mu nukradnu pare, pa turilo ovde, pa pod košulju. I tako u Zagreb na Velesaja. On, ja, on krenuo, a ja ću dijem s njim. I krenemo mi Beograd, Zagreb, kad u Zagrebu ono bilo posle rata blizu. Još one... 90 države bile. Da, 90 bio veliki sajam. One prostitutke još bile po Zagrebu. U park. Oćeš, oćeš. Da ne kažemo gledacima. A mi onda, šta ćemo, da li oćemo, da li... Rekao, baj da manemo, mi smo deca. Kada tomu gora na povrat. I ljudi cukuju je, ba, mani, mani, lomi, lomi. E pa dobro, Žile, hvala ti na prijem. Hvala i vama. Da si zdrav. Ako ćete počasku rakiju? Ne možemo, ne pijemo rakiju, a uzeli smo najbolju jabuku. Dobro. Jeli smo jabuke. Dobro, srećan put i hvala. Pozdravi sve u Zaječar dole. Dakle. Ajde pa dođete dole. Da nam vratimo neki put i dole. Dobro, hvala lepo. Ja imam jabuku i lože, on je žikon. Nosi ti bravo, ne nam. Ne samo dole kad zbogledi gledamo nam. To imam pa pođeš. Ali krušće ima. Šta ima? A krušće ima lusove. A, i malo li ne znam, što je krušće? A, to je beoše krušće i pol. E, pa bile, ali nema sržine. Kad no beše sedenća, ove. A gled glađinče je po to su parabu. O, Verice! A! Bravo ti, bravo ti, Verice! E, ali kako se dene? Kako se dene? Ne bre, ono zalabi se. Zalabilo se. Sad sam se mila, tamo sam i mila sam se. Šta ima novo? Nema ništa, da obiđemo, da vidimo kako ste, šta radite, gde. I dajmo malo da ni snimeš, da vidiš kako, no kako izgledamo. Ali pazi, znam. Pre 10 godine kad no dodimo. Vidiš ti, prošlo 10 godine, ali se kod vas ne se mnogo ništa pomilo, ljudje ne stali. Tad još bila baba na živa. Nema, da bome, nema ljudje. Baba bila živa, ali održavanje si sve ostalo. Nije da se mučite, što kaže, ali ne davate da propada. E pa, moramo, eto, beramo kukuruz tak, deda Milča tamo skida kukuruz. Deda vidimo ko on tam raboti. Dobro, evo, hoće da se vratimo, hoće nešto da pravimo. Skrijte tvoj, speri tu i kako imaš, pa će dojti. Da speri kako imaš. Jel se sećaš ti, da si, pa seća se ponovo, ti si bila mlada i ja, kad Mita pade od ovoj. Ja sam bil na kazan ovde unutra. Znam. I samo prio kaše i ono do zgod starac pada nebo i... Da, pada. Ješo, ovde je bio veliki orej. To je bio ogroman, veliki, ovo je sad posle jedan polak. I odatle taj starac, to je deda Verić. A mi smo bili na kazanom gdje, pa ja izgledam da te... Čekaj, ću ga otvorim, ali dres kada... Ono si ima... A, pa treba se podigna ovaj. Hajde da ne... Da zatvorim da ne izlaze kokošće. Mirča skida mu ruku. E, te tu bila kazanica. O,
mi druže. Jel hoće da se... A, pa on mu šao zgodu, gled. Dobar dan, zdravo. Dobar dan, zdravo. Našao si mu zgodu, našao si mu zgodu i turi škola. Samo tako. Samo tako, samo tako. Dakle, nikako, onako ne more. Karaš bio mnogo jak, pa nosio sa koš, pa od tuda ja ne mogu. A ja otvorim ovdje kova vrata, prođu, i bacam. Drugo, i kad lupiš, zavetrinati unutra. Pa dobro, samo zbog toga. Je tamo zgodno. Mi dok lo beramo, više ne mislimo optao za lupenje, tu je suvo, tu je naša i tako tako. Ja, bom, i kad stigneš lupiš. No, kad stignem? Kad stresnem. Odokle vodi? Ovdje iz Luku, iz Jasina. A, iz Luku? Da. Posljednja berba, imamo još jedna kola, može biti da doteramo i pa. Znači, to mu je završno. Završna faza. Našao sam dobar kukuruz, pazi. A, kad zašao i... A, i pazi, zelbe! Zelbe. Prošle godine je bio bolje, može biti. Ali bio pola zelenika. Zelenika, a sad vidiš što je lepota, lepota. Hvale se svi da je dobar ovog godina. Da, da, kvaliteta. Pre 10 godine, na ovaj dan, ovdje smo se isto razgovarali ti, ja, Verica, da. Babana, Dimitrana. Pazi, 10 godine mnogo odnose. Oh, ali kod tebe, Virčo, verovo ili ne, isto ovdje. Ej. Znači, ne davaš ništa da moj drugo. Neće se žuriti da dođe baba. Pa sad smo sretli. Ali ona, znači, znači, sad čekajte malo, nešto će popričamo malo. Važi. Da vidimo, možete nešto nađi da se popije majkoviću, bre. A ma ti to održavaš da gledajte? Nije mnogo, ali do neđe. Ne može više žiko. Ove godine ubiram kukuruz, ubiram šumu i na zagara dajem ruku zagare. Uglavnom, što se tiče saveta, ti ćeš uvek da mu daješ savet. A inače, ne mogu više. Pa verujem ti. Kada ga poseješ, treba umisliti da ga kopaš. Treba umisliti da ga bereš. A inače, ovako, ne ti ga posejao, kako znaje, kako ume. Molim. Prepostavljam se kao da sam si ja otišao, da vidim da li može da bude domaćin. Može, može. Ne može. Ej. Krila mu slaba. Dobro, ne može nikad da bude on kao ti, ne može. Jer nije ta profesija, ali može, dobro, radi, ali u svoj savjet, u pomoć malo će bude. Radi samo, pazi ga, sad on ne mora mnogo, posadi pola hektar kukuruz, pola hektar će isto dosta. Dosta. A ja sad pazi, ja sejem hektar kukuruz i hektar pšenicu. A u ti mnogo seješ. A to nema ni jedan izvor tako. Nema. Bio sam juče u Vlavu. Žiko, zadivio sam se Vlavcima. Oni su bili mnogo zaostali posle oslobođenja od nas, od izvorci. Međutim, sad smo mi mnogo na niskom nivou, verovao me ne. Nema ni jedna parcelica da nije izorana i ima i stranište, ali pretežno kukuruz. Viš? Strahota! Nije imao dekter, hektar i 20 sa kukuruz. Da, da. Nije bre, kukuruz bre, pa to sve obrađeno, pa to lepota. Pa kuće ponesu, ali nema domaćinstva da nema štalu sa zidanu, savremenu. Aaa, znači... Štala, senja. Štala sa 100 kukuna, ja sam baš da to išli, ovdje sam pravo to vidio. I gledam bre, gledam šta ljudi rade. Jeste, to je, oni se nisu ni selili mnogo. Pa salili smo si manje, potreba će nam žene. Hoćeš. Meni neće. Meni neće, ali na moju djecu može, ovako. Se kaže ovako, ima brašno, ali daj ga zameniš. Inače ono zapare meni. Šta sam uradio? Svašta može. Ili na kraju će ti se zeli. Imaš 10 kilo, 15 kilo, ko što to je radi nas. I nemaš parke da ga kupiš. Znači mora da se radi. Znači mora da ti obezbediš hranu koliko za sebe. I tako dalje i dalje. Baga, ja za malko vreme mogu nam pričapljati. Ti si nam pričao pametne stvari, tome se radi. Bila
bila nekada pametna, kad moraju zemlji kod zemljicu da ovce nisu u njegu, da su izašle. A ma ovcete su negdje gora po sve. Ma ono zagradano do žiku, do kapiru, nije imalo. Od zvuka, ali moraju su izašle, da probile se i otišle. I onda sad, zbog toga je zašto ja se tako bar nadam. Gle, mi smo sve... Da se ne napuštaju ognjište. Ja sam ga sačuvao, nisam ga ugasio. Alal ti vera. A oni nadalje da produže. Da produže, tačno. Ne moram dore tam i za kopu. Ama ko je to koliko može? Ali ovo ne sme da zaključe. U dvorište nikako to. Ja bar tako zamišljavam, sad ne znam. Dobro zamišljavaš i svako ti dobro želimo. Sretan put. Ti si uveži. Ješto. Ej, on, kad bude za ono i za fugovanje onam upravo, će vidimo da bome to ćeš ti da s tebe će dogovorimo. To je nazem, to može, inače kao gore visoko. Gore ne. Nemo. Važi Mirčok, dobro. Da si mi zdravi živ. Živjeli, vidjeli se, opet nakon posle 10 godine, opet da se da snimimo, a da budemo pravi. Pa ne, da smo se... Ti će da te nas odmorite. Pa da, pa eto prekidam radnju. Aj. Zdravo, zdravo, zdravo. Dragi gledoci, nalazimo se u Krivulju. Na Zimovku. Na Zimovku, evo moj drug Boško i Seko, moje branište, kaže, žile mogu, možeš. Pa će kaže, da podelimo koliko uzmeo par, reko baš. Obavezno. Pa budimo danas. Da bom. Kad budu perčemo danas. Vodanac. Golem, u tu je kruške, golema. Kruške, znaš kakve. Golema, kruške, gole. Ajde, ajde. Dragi gledalci, da nismo mi došli, ne bi odmorili uopšte. Ispisnit će tamo cigaru. Zdravo, živo prvo. Zdravo, ispisnit. Dobro mi došli. Zdravo, Čiriću. Zdravo, zdravo. Kako si? Dobro mi došli. Naš drug, potpredsjednik mesne zajednice. A ovo je Boško iz izvog što živi na zvog. Pere mesi, da se obesi. Zajednice i još jedan član saveta koji nam... Da bome. I koji se trude da sabor na Panađer uvek bude kako valja, ovih godina smo ga nekako. Najbolje je bilo sada, najbolje. Ti kažem otvoreno. A, dobro, ali bili da nisu bili braća, bajki, usreli bi kurc Nojić. A dobro, more nisu da ti kažem otvoreno. Ali oni su ga, oni su ga završili svaka čast. Začinili ga. Pa stara ekipa. Stara ekipa. Pa dobro, dakle ti izničili. Pazi, svake godine... Ja sam mislio da je Ljubišar. Dragi gledoci. Ljubišar Gulićin. Svake godine na 13. odnosno svake 10 godina, pa svake godine. Svake 10 godine mi ćemo da se nalazimo u Rudi. Ko? A da li živimo toliko 10 godina? Ko? Nego, ispiti, kuru, gdje ćemo? Da je bavio gdje možda živim na 10 godine. Ma gdje ono tako pričaš i sredom koji još deše pa da se najdobro. Pa ne znam. Znači, s 13. oktobra 1990. godine. Mi smo napravili onu veliku reportažu u ovoj Rudino, na ovaj dan. A ovaj dan? Pre 10 godina. Aha. I danas smo došli da obiđemo... Ono, danas je to? Danas je dan. A danas dobro, je. Danas je 13. Posle 10 godina dolazimo da vidimo šta je ostalo od Rudine. Pa šta je ostalo? Videli smo, još ostalo drveće, burazir ostalo. Išli smo od moje kuće pa do Mirču ovdje došli, sad imamo još da Tomu Vasića ovdje da prođemo. Kod Boška Miču i tako na samo i kod njega završavamo i idemo na autobus koji dolazi oko pola šest. Tačno, da smo si u pet dole. Aha, da. Oko pet sati da se dole. Inače, moj drug Boško, tu kad smo se već sastali, zajedno smo odrasli, spimo u jedan krevet, a kad se napijemo na guvno... Mi je da stavljamo. I oni ne ostave, ne oni ne gledamo. Kad jutrom pogledu nema ni na legalu. A mi smo se otkolali. Jedan tam, jedan ovam, a gdje su decana?
Čekaj, nije od kolava se. Niste u jednu odar niste se upisovali još. Kako da ne smo se? Kako da ne? Ma šalim. Ne šalim se. Ne smo se upisovali, ja se Beom očuvao. Hajde smo menja si pričao na ko? No, izvinjavam se, dragi gledalci, ja Beom Manečak. A moj drugi spisnik, sad idemo... Školski drug. Školski drug. Rudarski drug. Kad smo radili, Boško da. Bio u Beograd, u Prote Mate. E, samo ne priča za Pištovanac. Šta je bilo Pištovanac? To je najveća anegdota iz našeg života. Otidemo mi, Časlav, njegov otac, pokojni Vukašin, da radimo kod jedne babe, da pregradimo zid. I sad mi na jednu ciglu ga prerađujemo, zlato prerađujemo. More, će padne, neće padne, baba to obilazi. Babo, imaš li ti nešto za Pištovan? Kaže njegov otac. A baba Beograđanka, ne znamo ni mi šta je Pištovan, kamo li ona. Mi nismo znali, a i ti. I ti, ja nismo znali. A zbude to ne znam. Pištovan je nešto što podupire. Da ne padne samo da se padne. Ona je zid, dok se otiramo da stoji. Ne, da se zri. I šta se događa? Dok se otiramo mi. Dok se mi otiramo. Ne, da kad se zri ne može da padne. Drži ga, drži ga. I da mi ozidamo ga mi do gore, baba ne imala Pištovan. Izlazimo na vrata, tamo mi do vrata, a baba izmakla, samo čumo nešto će vrum. mi zatvorimo kapiju, baba plati i o tomo si kad je vlezla, posle videla je za Pištovan. A čekaj, kako džigernja će bila? Od 2 metra. A u Zemun radimo i ja uzmem džigernjaču, ne, koliko beše? Pa ne znam, pola metra. E, pola metra džigernjača. Tražim na pola metra. Ono, bilo dobro ono. Ovolka debela. Dobro bilo ono. A debela. To vreme kad smo mi radili. Meso vreme. Meso kao ono trevo. Ovolka debela. Trevo, ali dobro bilo je. I kupim 2 kila leva. Ona je kad se proizvodila. I ovdje pod mišku. Stavim pod mišku, pod mišku. Tako punjeni će lepne što. Ono i crevoto. Kao punjeno, da. Pazi, i samo ovako, crevo, lep, crevo, lep. Ako Branko tasi. To korku hleba ja izjedem. I džigernjač ću pojedem celu i posle neko vreme kad... A iz pisnih Žika on šićer ček i vodit. A Žika sad pobili kod njega. On šićer i vodit. I posle kad me zabole mešina. Inače Slaviša naš drug. Njega već znamo, na svaku reportažu vidimo. A panj, kje? Jesi 200, koliko beš? A onaj panj, po 200. Eto toliko, dragi gledalci, za ovo naše viđenje. Cigare palimo i da završimo. Na drva. Aj ovako, kamera ide na drva. Granje možda si sabereš za zimu da se greješ. Gore granje, granje nije mango, ovo je da iskaram ima 4 kubika. Dobro. Ima 2,5 kubika da ovo je i malo previše brojne. Pa dobro da otvirimo jedno. Ja sam pun živali. Doviđenja i pao lepo. Pa ne može onda bude drugi, nego mora bude Žika Čitić. Evo ovde u ovoj avliji, tu su bili nekada Mateja Ristić, Mateja Živin, na Ristu Kovača, unuk. Da li je unuk? Ne, to mu je bio sin, Mateja. A Vučko je Matejin sin i Žika. Prošli put smo to isto snimili, ali u Zaječar nismo našli, odnosno ne da nismo našli, nego promašili smo da odemo kod njih u Zaječaru. I tako je ostalo nesnimljeno dole kod Ristića, kod Vučka, kod njegovog sina. I tako mi se izvinjavamo, nešto se nije dalo, ali mi ostajemo uvek naši, to su moji kumovi. Tu su oni imali kuće dole iza one porte. E, ovde je bio Matejča Ćuca, Matejča Ristić. On je dugo posle živeo sam. Eto, to je sad razrušeno. Padali ste na Matejči Ćucu. Dragi gledalci,
ušli smo u avliju Vukašina Vasića. Vukašin živim. Da ne kažem Vukašin Čovenjar, ali Vukašin živim. Eno, vidi se umrlica, on je živeo dosta, preko 90 godina. Ovdje dosta je uraslo sve, a sjećate se pred 10 godine ovdje, pred ovu kuću, tu baš je mama Milka, Vukašinova supruga. Ona je tu kuvala nešto na šporetu i mi smo to snimili pred 10 godine, na ovaj dan, tačno. Možda je čak bilo u ovo vreme. Evo avlije kako stoji. Ne dolazi da se, kao što to ni ja ne činim, pa je zaraslo, ali i sve u funkciji, sve može to da se održava. Evo i kola su tamo, ambar je još u dobrom stanju, plenja, sve to. Kao i prepoznat može tamo, nema više oni ništa. Evo ga Toma Vasić, kazan je tuj, ali oni mora se otišli po rabotu negdje. Ništa, mi ćeš i stvarnemo, kako to ovo otvara. A na ovam. A, te u Krista dom. A kako li se otvara? Čekaj. A znaš zašto neće? Ne znam gdje sam pogrešio. A ono ne da ovoj golemovu, nego na maluvu se ulazi. Pa se zatvara kokošće da ne izleznu, pa da vidimo kvo raboti Krista. Kako se dejani taj Krista da vidimo. Nema taj Krista, nego ispala, čekaj malo i doma da dođe kasar. Dibre, ono mi da vidimo. Ovak, nema kako. Ima, da vidimo si gdje si, što si. Niko, ima što i da vidimo. Pored domaćinstva kuća, zdravo, živo, sredstva kuća. Hvala, živi, bili. Vas, turen, turen, da se... Da pećem meći ti, što sam podmetila, lepo. Bravo, tu ću još lipo da se pojede. A? Da sam još lipo nema, kako vi robotite? Ništa bre, na tamno. Čekajte dok nam to moramo, evo, gdje mi to moramo. A gdje se denom? Ne znam, ljudi, već se ne ide. Ne, ja ću meša maza da ne zagodim. Neće. Jel ovam, da se žika čiti. O Tomo. O Tomo. Ajde. Ej, od biti koje žike, šta mi smo kosom. Propodala, zabotala. Zabotala mnogo, a vas te dvojica. Mi smo dvojica, pa smo nezdravi. Ovo nezdravi, ja sam... Ovo si kod švitak. E da nek sedni čovjek, ali ja sam... Neka ono, sedite. Pa ne, ali viš kvoje, ne mora da se začuli. No, ima to da sprema kod mene da vidi. Da smo stali, pa nema koji. I tikve i sve se rodilo iz rani. Ima to je gore, žiko smo osvili ta... Dvoje kod tako kako se radi. Pa ovo je cvekla, smo i červa dili. Aha. Pa idemo za šašnje da naska. Neće sam bila kod i lekara i sve smo tam, od kuću smo vidjeti. A ne, ono pol po rabotu dok se ne zajeseni, tako je. A sami smo, pa. Sami. A ma šta da se radi, šta ćeš, ono tako je. Ho, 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 zdravo. Zdravo. Evo, dragi rudinci, Toma Vasić i Krista kaže mnogo rabota. Ono mora kad se bojica. Mora ono, to je tako a starci. Toma, novi snimu, za to je treba. Ne toliko da su starci, nego rabota golema. Pa ne, ono, posao je isti uvek, ali mi nismo isti. E, to je. Mi starimo, kako godin sve smo kaže stari. Mi, kaže mi ovaj, ovam časlovna Boška, a. Šurak. Kaj, rekao je spisnik, ajde do vidjenja, za 10 godina će pa se vidimo. O, kaže, ja ne mislim da živim. To je pa dobro, mi smo živi, ali... Se mora živi koliko pa Bog reka. Dobro, dok le čovjek živi, on mora... Hoćete knušće, ono to reći, se pravimo kolega ko? Ništa, ne, za ništa nismo sad ni Verica isto nudi tam. Da idemo da uvatimo autobus. Kako ste inače, reca, javljaju se? Pa je, javljaju se tako povremeno. Slabo dode samo Žikovu. Kako vi robote, po naši robote? Dobro su svi, da kažemo. Pa dobro, ono... Kad isto rabota svuda. Pa, posad poljoprivreda je takva, poljoprivreda. A sad gdje... Sad, sad je to vrijeme da se pribere, znaš... Da se pribere. Hoćete na kilo? Ništa, ništa. Sad je... Pa hoćete o raci, hoćete... Nećemo ne o raci. Sad je kraj sezone i mora da se zbere to. Mora, vidim imaš... Skupljaš i tikve i ovo sve. Jel kukuruz imao?
Pa, ajde te viške tam kad već tako idete, pa dobro, da vidi ko vedno, pa dobro, da mi samo snimu da vidimo, pa dobro. Da ima, ajde, sredim. Ono, znaš šta, kad se radimo ono ima. Ima Žikova. Jesmo, muka, aj kazan je tu. Pa dobro. Kazan za raki upeće. Kazan. Ti upećemo se po pekljamu, biramo. Bivša supruga, a misli živo je Mato. Pa dobro, nema Rada. A prozor nije prozor, sam ja ulazil. Ono zato... Sad da sam ja bila te štelci da budeš ubijet. Pa da bome, pa to li beš? Pa ne, pa lepa bila od zgori, onda mi reče da kada on kroz prozor i pobeđa, ona vide, pituje, ma ne, ne. A ma to izkođil, ko brija nisam vidjela. I nisam dozvolil. Pa dobro, to je bilo vreme tako bilo. I to je bilo lepo vreme. Lepo Žikovo, a sad ne valje Žikovo, staro njegovo. Stareli. Ja jedno znam. Bori se, a stari ljudi ostalo. Koliko ja. God možeš, a rabotu, ima samo sam će si popuštaš pola. Čurica li nas? Ne možeš, ti moraš sam da ju smanjuješ. I ako nećeš, moraš. E imamo govedu, ako hoćete da snimate da, da, i... Da, dobro. Samo da imate i krave i... I nicu imamo, smo da čuvamo i sve. Znači, čuvate i dalje kao što si je prebilo. Pa sve je niko, oni sve kuluhta, ne ni jedno kako što trebe sad. Napuštili smo. Sve. Dobro se vidi, nego se kaže tomo, kad osetim, ja ću sam da smanjujem. Pa gotovo je, nema sve. Pa neće. To su sile prilike, nema. Hoćeš, nećeš morati. E pa dobro, ajde onda da ste mi zdravi i živi. Ajde, srećem Fuđiko, pozdravi svi oču, naši. Oču, ajde. Dole, pa, tako no, ti žak i tam je vama svi pozdravi. I da se dejanite. Nema, Žiko. Kod može više i više na smejanje i na vrijeme. Neće, pa. Žiko, ne, ne terate, ovo ljero te kuruki nema, ne smije se. Ne može smijemo. Ne teram i ne može se nasmijem. Ne može da se smijemo. Pa vidiš kad ne tera, ono... Alo kad, kad pripre rabota mnogo i ono stvarno nema ni volje čovjek... Jao, Žiko, sve nema. Smo ovako u nju. Izgubiš volju na sve. Tačno je to. Nego, mi smo si pa takvi ljudi pa znamo i da se nasmejemo kad pa, zatreba. Dobro, kad zatreba. Slušaj, ono što kažu ljudi, to srce je i za smejanje i za plakanje. Da, bom. Za sve. Sve, nema. Tačno. Ajde, svako da. Ajde. Aj, srećem puta, ko svira pozdraviš. Gnjila, gnjila si tako, pala ti. Ne, ne valja taj. Koji kaže? Ja ti kažem. Ne valja, ne valja. Pa... Tako med. Ne valja, bre. Ama nekako onaj. Idi tam ko ne misliš. Bravo, Kusio. Vasiću, bravo, Vasiću. Bravo. 10 godine na ovaj dan. Da. Palili smo vatru. Da. A sad vi došlo tamo na slunce da se slikamo, da vidimo šta je Rudina ostala posle 10 godine. Napravili smo krug. Pa baš je fino, ostala, ostala sa jedno... 20 ljudi. 20 čovjeka, ništa pa više. Pa toliko, ne, ne mogamo svi da najdemo dom. Zdravo, zdravo ješo.
Ovo je deda iz Izvor. Deda iz Izvor. Što živi na Zor. Pere mesi do što mu da se obesi. Pere krpi i mesi. Ej. Nema, ej. Znači idemo da, jel ima još od Krušćene? Ima bre, ima Krušće, tamo ubave Krušće. Ajde, ajde, prođemo tamo. Ajde. Ajde vamo. Jesu, pa kako se? Dobro, ti. Pa se su ugali se. Mora kuleće. Pa gdje će se, kudje će se ovoga nesreću, gdje mi se? A gled krava kako je pametna, na gazdi. A, pa pametna krava, pametna. Ona po pametna od mene. Znači, ne ide gdje treba. Po pametno od mene. Teju, teju taj Kruška. Teju, dobar dan Krušice, jel me čekaš, čekaš me. Čeka te, čeka nego. Kao med, sad će ješa da proba. Mora da čeka Žikora Renkovića taj kruška. Nego. Ješo, gled. Čekaj, sad ću ja da donesem. Dobre, pogled. Merdivan. To je, ne, ne, treba, ništa. Ne treba. Čekaj, tako, ne treba, ajde, čutaj. Ne moramo se. Ništa ne treba, samo ujedno vidimo. Čekaj, čekaj. Da pođemo kroz avlič. Čekaj. Čekaj, ima da pijemo nečivra. Ja, ne. Kristo. Gdje vam čovjek te traži? Iz Mirnovci. Pa iz Mirnovci čovjek. Beži! Beži tamo da predite, da vam je ven. Čovjek iz Mirnovci be. O, u Peji. Ima da budem u Peji. Da predite, ba. Peji. A, bogata avlija, gle, oresi, gle. A, neće, neće, gdje vam, jel vam? Divota. Ali Krista ima rabotu vam. Ne, može da ti uvijek. Ne, ne, ne može da ti uvijek. Hajde vamo. Ne može da ti uvijek. Zašto da ne? Zato što autobusčani pobegli. Samo da vidimo da li je isto kao pre 10 godina, ono isto i gore. I ne, bolje. Ne, čeka, ne, da ne da isto, nego i bolje. Ne bre, Hristo, ti si zatrgila kako devojke, bre. Oko Logan. Kako variš, Cveto? Varim tikve i nosim svoj gore, vorudu ambar. A, ste lupenje imali jedno? Pa ima dve veće, ima da lupenje. Ne znam. Ono, vidiš šta? Aha, dobro. Nadala, brze. Za niko je ne nadala, no mi smo takvi. Ali mi smo se uvek ubavi. I kad se ne spremujemo. Ne, a to je za tebe vreme. Gledaj se joj. A, odonuli je? Odonuli. Od ubavu tu. Od ubavu tu krušku. To je znači... Ovo je Kristivo i znaš šta kaže, a men pola. Ajdemo ne pola. Kristivo znaš šta kaže, ovo je ja samo čovjek kad mi dojde. Hop. Ja sam, ja pogodnje počistio ovo. Čekaj bre da počistim ovo si persam. I on neće celo. Pekla će persija. On neće celo ni on. Zašto neće? Nemoj da zarica smiješ u ti. Ajde, ajde, nemoj ti ako ne si pijanica, mi će pijemo. Pa dobro. He, vamo, neće pijemo, ja i ješam. Gdje bre? Beži bre. Pre 10 godine, dragi gledalci, ovdje smo došli kasno uveče. Kristijan veše na kvala oganja vama. Hej, pomogni Bože sreću i zdravlje, da smo živi i zdravi. Ovdje smo imali po cijeli. To radimo da vajdemo, daj Bože sve. Zdravo i veselo neka bude. Haj sreću i zdravlje. Uvoj da si mi zdravi i veseli. Posle jedno dve, tri godine, pa si dojdete, a i do godinu si dojdete. Ne. Što? Tačno, na 10 godine radim. U, na godine. Beži, bre, beži, moramo to pitati, da to snimaš, bre. Na 10, bre. E, kino, idi, bre. Aj, da si živi, bravo. Dutni, dutni. Moj, bre, ja sam se rastopila. A, polo to kvo za rabat. Ne, bre, kur, nisam imao tu neglavu, pa ako sam. Ne, ne, dobro, dobro, tako, dobro. No, no, ha. Ništa ne vidim. E, ja uzedam struko to. A? Od Vasiljaka. Ono je nije još poviše. Ne. Što? Ješo, srbni, srbni ti. I maši da pregledamo avliju. Dajmo da li nešto ne pali od 10 godine pre. Ne, samo priturili, ne pali ništa. Ma,
jesu. Jesu. Baba. Baba. Hele, jesu, jesu. Gle sad, Kriste, malko se predreši, jednak druga ko. Gdje tu znao mi od Oresini? Uznete ti Oresi, uznete ti ih sve. Čekaj, ta ze Oresi. E vej, ovija su te ze, malo se sušili ti je malo. Ali ta ze Oresi, de. Ovija blađe, ovija te ze. No, dve, tri samo, dva, tri. Ovo, ne, ne možemo. Kuzim još. Ne, samo da uzem dve za na gore. Pa čekaj, gdje ide sam? Sad moram, još nismo bili kod Boška, kod Miči, kod i ovi, pa onda idemo u autobus. To nema. Dobra, dobra, dobra. Nabijena, nabijena. Dobre, dobra. Kako da ne? Jaj, sa brat, točka vam direk. Ma, odlične kruštine. Evo, uvijek ih kod obrio reći. Ajde, kjeru mu u džepu. Nije što. Ja uzeo na nita troši, to ovija se zasušili, pa treba mi... Može. Pa sad van ono magne, u svom ono neću. Ne tu je. Ajde, udarimo ovam. Gde? Preko ovoj. Pa preko toj, tam. Aj Kristo, doviđenja! Ješo, snimujem vam, pozdravljam se Kristo! Doviđenja Kristo, uvek da si vesela i ubava! Kristo je, i ti te kao ubav i vesel! Dobro da se vidim, pa sve najbolje, pozdravlja da mi idete! Pozdravlja da mi idete, sve najlepše! Da, jeve mi zakona! Ulupi moj rinjom, gde imamo jedno? Hajde, dete, te ga u zdravlje! Hajde, Dunija, Dunija, hajde! Daj Bože! Kroz muruzu! Abre, na ješu i oresi! Ne moramo, ima se ores, jebu džav, jebu džav! Pa gde su ti, on ne se odomio s vama? Jebu da, jebu. Žika će mu da velite, on je po tebe poslati. Žiko! Kam si? Dobro, Ješo. Hajde, dobiđenje, hajde. Hajde, hajde, dobiđenje. Prijatno dobiđenje, sve najbolje. U zdravlje da idete, sve najlepše da mi budete. Zdravi, veseli, daj Bože. Hajde. Kao god ne znam šta. Evo idemo, hajde. Hajde. Od Bože. Ehe, evo ga. Stamenko Vasić je tu živo, to je njegova kuća. Stoji kao i pre 10 godina. Plevnja puna, verovatno neko kosi. A ova druga kuća je na Mirka Vasića. I ona stoji. A ovo je. Ovo je Toma Vasić. Samo on tu nije, on dolazi često. Pre 10 godine na ovaj dan, ovdje je bila živica, stovala ovdje na ovu čošku, i tu smo se smijali i pričali. Aha, sad da vidimo šta radi moja svoja Joša. Da, zatvorimo kapiju. Ajte, da zatvorimo kapiju. I sila mi dade kruške. Bude. Oho, dobar dan. Dobar dan. Zdravo, živo, kako se dejaniš, moja slava Jovka. Uvek vesela, uvek nasmejana. Može da sedneš, ako može da stojiš, kako je. Ako može, sad ja što pomožem. Da ti šumeš sam. Pre 10 godina još nekad se i domo kod Loživica otide niz stepenice, sećaš se. A beše drugo vreme, ti tak možeš i da ideš i da... Sad je te malo, kako si naše osjećaš?
na jednu meru. Gdje da vidiš od ovoj Kristivojne na onaj kako mer. Ako, ako. Ovam smo bili po porodini. Kako drugo, gdje je bata? A ponovno ruzu. Zlata i Joško i koji? A oni dvojica, dvoje. Ima uz mama mi svudeni ljude sa nas. Ma loši je ovu godinu slabo. Ništa bro, dobro. Ne baš. Pa ne, bolje mu sad. I ona dobro. Ponovi to je za mene. Drugo kako? Nema, mi sad žurimo za autobus, će svrnemo gore kod Miču i kod Smilju ako su gore, da snimimo ovdje i još Milentino, Jagodinku i Vericu i posljedno tu završavamo. Stvari su nam tamo dom, od mene, pa mi žrelo će uvijek. Neće se zavljati. Drugo, kako ti? Ono, sa drugo zdravlje, ono to što već ne može, što nije, ba, to će se znaje. Ma drugoto. Drugoto što veliš ide nekako. Ne mogu da umre. A ma kvoć umreš, ono, sedi si te kao ono, da posediš malko. Ovak bi da išla na rabot, ovak da odmoriš. Moro mrze i mene, njima mrzo. Ne mogu ništa, ništa, da se krenem slabo. Ne muka gore na odmjere, nego ne mogu da umrem. Ama nema da se to je misli, ti samo... Samo... Ne mogu to čini. Ti se samo bori. A što ti reši izgleda da imaš? 10 godina od onaj put kad smo snimali. Aha, 10 godina. Na današnji dan. Za to smo došli. Da vidimo ko tvoje stalo. Od rudine. Ništa. Ostalo 20 čoveka. No, odi od sutra rano. A od sutra rano kod njih smo, od otle smo krenuli. Da je vesak. Ajde sad da se mi pozdravimo, a ti pozdravi Zlatu, Zlatu i Batu Boško. Kaži da smo snimili po avliju, po košće, tikve, jedno drugo, kuće. Sa step smo povrevili ono to. Ajde. Hvala. Pa se drži. Te sad kod Jovku svrnemo da povredimo. Moja sestra Smilja je vezavata vodu. Če svrnemo i gore na minut dva, što kaže, pa da li ne pobegne autobusa. Ona će ni odreže komad lebići, ne de malko sirinjice, će turimo u kesu, pa će jedemo niz varavnicu. Je li ga poljevaš ili za ovog? Ne, ne, to je da poljivam. A da poljivam i... A luk? Lukan onda, pa to idem odmah da ću i da vem da jedete. Ješo, da vidimo ovdje i Milentinu u avliju malo. Ovo je za moju sestru ovce. Koje su ovce? Moje ne. Njene ovce, a Milentinu ovo on sad ne tu on znači. Milentija Ljubisavljević u Zaječara, ovo je njegova avlija.
Aj, dok ti to zavateš, mi kod vidjene da svrnemo i će se imati. Aj, aj. A ovo je kruškeve... E, ali ono matkarno ja otvara. Prija se kapija. Da ni zmedlu po košti. Pod mojega pašu se nalazimo kao i pred 10 godina. Ništa se promenilo nije pašo. Umjesto... Ej! Samo ti, a? Ali gledaj, Alija, kao da si dodao. Dao pašo, kako si... Ja dodao, vi kako... Eto i mi, posle 10 godina, na isti dan. Na isti dan. 13. oktobar bilo. Znači, baš tako. Onda kad smo... I ja pričam sa Smirkom, vam rekao, bre, vi poneki ste dodali, umjesto da... Stagniramo dole. Umjesto da stagnirate, ako vi... Evo i kod tebe, gledaj. Ako ga uporedimo s onoj... Ne, ja što moram. S onoj godinu, ono sad ima više. Ima više, prema onu godinu. Da, vole. Ali nije dovoljno opet, prema rad. Eto, da. A i smanjili smo prostoriju, površine. Znači, to je... Površinski je dole, sa 40 ara, a ranije bilo po hektar, hektar i po. Ali vidiš ti. I nema, ne ide. Sad sa, i sa tomu pričamo, kaže, pa ko ide vreme, mi će si sami smanjujemo. Sami, sami popustamo dole. Dakle, eto, dragi moji rudinci, mi za autobus žurimo, kod mojega pašu Jagodinka Sovce otišla. Sovce, ja. Pozdravi, Jagodinke. Hvala, hoću, pozdravit ću. Malo avliju da vidimo kučići, brane. Ima sve, samo ljudi nema. Ljudi nema, ali ljudi. Za vas je svaka pohvala što dvoje održavaju. Dok ono smo što su nekad... dva, dobro je. Inače po jedan. Znači, dvije održavaju dobro, što nekad dvije održavaju. Neka kad ima i dve, nek su žive. Da, i vi da ste živi, aj naše, nema. Nema mladi, nema ništa. Znači, bezmladno, ti si najmlad. Ja sam u 65 godine najmlad ovdje kao u ovaj kraju. Evo, dragi rodinci, Liden je skoro u celom selom najmlad. Najmlađi sam, a pogotovo po boju kuću nema starije od mene, ni mlađi. Dobro, dobro. Dobro, pašo, živjeli. Ajde, živjeli to to. Hvala lepo. Po nejem, mi smo došli da lupimo, ona se sve. Pa to je ljudje. Da padne kiša. Da, sad nemo. Velice, zdravo ti, zdravo li si, ja nemam KDV da pomognem koliko toliko. Zdravo, Žiko, kako si bre, Žiko? Dobro je te, ajde da lupimo. Ti li si najde? Ajde, ajde. Najde si kiču. Može da, da udari kiša vreme. Kiša se bre, padne. Vremevo, vremevo, ajde, ajde. Kiša se padne. Boška smo vidjeli tam. Kad se ga vidim? Samo na ono, sad. Aha, jel ga snimate njega? Sve Časlova ponovno kako. Pa i Časlovi, i ja. I Slaviša. I Slaviša. Pa oni da terasa nekako kukunice. I... Rako što ti idu tam tamo? Ono gdje steraju tamo. Na tovarili bi još i ovdje. Tamo nam mi stizamo kod Mišću. Aha, dobro. I mi tako. Đubre, vozila si? Đubre smo i sterali jedan traktor. Jel nemaš više za rupenje? Nemam više, nemam. Dobro. Nećeš li da ga zasadiš, da lupimo? E, po košćine sam zatvarao. Znači, lisica će odnese, ja bi ostal. A ja ću dojdem do časa. Aj, dođi do časa. E, Žiko, ja ću stvari i korenje. Stvari i korenje. A ti dojdi. A ja idem da zatvorim ko košćete. E, dobro. E, ću odnese lisica, ne drugo. E, pa stoj, stoj, Žiko. Ajde se ga, srećan ti put. E, hvala ti. Ajde, bila te pa vidimo. Pa se vidimo na tam. Da, da, kam sana ću ti. Kada pogledam, se to vidimo. E, da imamo sad niče ga sva svetla da ima. O, ne gleda sva svetla. Ono ne da si svetla, ne da se kliša. Golema. Ajde. Dobro večer, zdravo domaće. Kako si? Dragi gledalci, rudinci,
reportažu završavamo kod moga zeta Miću i kod moje sestre Smilje, a počeli smo jutros. Obigramo sve živo. Ja sam mislio ti si urtač. Poče da okam, ono ljubiš. A, pa šašnje sam dao tam nekad. Dao si mu šašnje, on reče, kaže, ne dodili od jutros. Kaže, pa ne, sam izvadimo repu kod bunaran dole, pa dotaramo jedan put pune kanate. Pa ovo ostavljamo, pridemo sada i njega isteramo. Ovde? Mhm. Dobro se rodilo. Mare, prošlu godin bila dobra. A sad sigurno. Znači bolje bila. Bolje bila, pomano se i nekako, viš pa su izgoreva, ovo se tek sad razmladila, sve bilo izgorelo. A ovo je sad se razmladilo. Aaa, viš pa da, godina i na voće. Viš pa je voće sve šantravo. Jedino s Kristivnana kruška onde, za bi kućinu mora da u zavetrinu bila. A. Pa eve, ista. Isto ovde kaj što videna ova. Kao da si sasađena. A, pa će da deš malko, ne smo cel dan jeli, ali nemamo vreme. Dobro, da viturim sirinje i... I lebac u kesu. A mi će da vidimo koliko je sati. A ti ješao malo portumara iz kameru po avliju, volamo nam. 15 do 5. No, tam ti si znaš kako. Onoj godin mi imamo vreme, prespamo kod tebe. A sada autobus sad ide on pola šest, da sam dole. Dobro te rad, treba me. Do kanu. Al kanu ne. Ovo je najgolema će bude za svinče zimu spomagati. Aha, pa da. A ovo je ovdje se izjedu u lisak? Sve ga izjedu u dupe, mi se tu je ovo suho ovo što je izgorelo. Evo je, i to je izjedu. A ima ono neku žicu znači. Jer ono ne onako uzrelo da išamre. To se bilo iskupilo. Ono ga priprlilo kao godina. A ovo je moglo seme zima? Da je. Ovo je pa, ali kakvo da ga odrani? Pa to, ali da je bilo u redu. To nema, to je tvrdo samo žile, kokoške ga ne možeš. Ma, Žiko, da je leto. Pa je lep, dragi gledalci. Moja sestra Smilja kaže da mi turim lebi. Yeah.
Oh!
dragi gledalci, moj prijatelj Dule Ilić i ja, Šajkače, smo stavili, pravili smo ovaj playback da bismo samo probali kako će da izgleda. Dule, kako ti se čini, smo malo... Pa, veliki posao smo uradili. Ja mislim da smo uradili veliki. Jesmo, jesmo. Ješa je snimio ono gore, a idući put idemo za Jeloviki zvor u troje. Ako god, znači, ukrstimo kamere. Dragi gledalci, Dule Ilić i Žika Radenković Ćitić su nešto pokušali da urade. Da. Šta kaže tamo? Ovoga konja bistrom i vodom poji. Stane se da pijemo, ne, čovječe, zašta bi pala na pamet, čovječe, u zubu. Koga, gde je harmonika? Pa čekaj, harmonika, to sam ja bio. Pa mi nisu ja. A mogu ja da bidem na pretitu? Ej, gde uzmi ti harmoniku? Ej, nisam ja dugo godina svirao. Čekaj, mi će da otkinemo. Jao!